Ali, ja moram da te pitam, neki duhovi su se probudili tu, bila si gostovala, znaš gde je za vikend u emisiji. A, da. I tu su bili neki duhovi prošlosti. Ajde malo da se dotaknemo toga. Ne bi se ništa specijalo. Mislim da je Dejana Dragovića. Dotačinjala toga što bi rekli ovi. Mislim, nema što da se dotaknem toga. Oboje smo bili pozvani u istu emisiju. Ja sam znala da će on biti gost. Nisam planirala da odbijem, zato što prosto profesionalac sam, drugo, to je moja druga kuća koja mi je pružila mnogo i ne bih odbila, pa ne znam sve da se pojavio, ne znam nijako u toj emisiji. Negde sam samo smatrala da će to da protekne onako u miru, da će to da bude ono neka ono, profi atmosfera, tu smo da komentarišemo, tu smo da najavimo bivšu veritbu, odnosno buduću veritbu njegove bivše devojke ili žene ili njegovog bivšeg zeta, šta god, idemo svi u pakao, pa idemo, mislim, ajde, šta je to? I nekako sam mislila da će samo malo uljudnosti biti, ako ništa drugo, međutim, on je izdržao tako pecnome, uzvratila sam onako gospodki, mogla sam još gore, mogla sam budem onako baš teška seljačura, ali ne dozvoljavam to sebi više, nisam više u realitiju i ne planiram da ulazim i nekako te stare duhove baš, kako si pomenuo, ostavim iza sebe i šta god da kaže. A slušala sam o nekih ljudi, znaš ono pun Instagram podrške koji kažu ni za što je reka ova ili ona ili ovaj, neretko se pominje njegovo ime, prosto se ne osjećam da dobro, iskreno. Meni on nije trnuo oko, ja njemu ako jesam, šta da te radim. A čekaj da, kažem, da te pitam nešto, imam informaciju da je pokušao da ti se dodvori na početku, da ti se javi kad se došli na snimanje. Ne. Ne, znači imao je distancu od tebe. Apsolutno, on je bio na jednoj strani okrenut leđima, ja kad sam došla, ja sam ušla pozdravila publiku koja je u studiju, pozdravila Dušicu, sela sa Dušicom iza scene i to je bilo, apsolutno, jedna reč. Sandra, kakva ti je celokupna bila šestica kao sezona? No, kraj je tu, pa... Pa vidi, da ti sad kažem nešto novih priča, senzacionalnih, ne. Sve je to negde već viđeno, sve smo to negde već prošli 100 puta, iskomentarisali 100 puta, ne mislim samo u mojim sezonama u kojima sam ja bila, nego od prve sezone pa do ne znam ja šta. Da mi je bilo nekih velikih šokantnih iznenađenja, iskreno ne mogu da grešim dušu, nije. Da je bila generalno ovako dobra sezona, jeste bila dobra sezona, jer mislim da ja sam od ovog govorila ne zato što je moja, zaista ne zato što je moja, ali mislila sam da petica ne može da se nadmaši, jer to što smo mi imali u petici je zaista bilo jedinstveno. I nije bilo ni u jednoj, ni u jednom realitiju i mislila sam da se neće ponoviti. Šestica je onako, što mene tiče, bila malo blaža verzija, ali opet nije mogla da priđe petici po iskrenosti. Ne po učesnicima ili po drugačijem formatu ili što su oni nešto menjali, Pink kao Pink i Zadruga kao Zadruga, nego prosto učesnici su mi neiskreni, ne poštuju mi voditelje, ne poštuju mi novinare, ne poštuju mi velikog šefa. Ja sećam subotom kad dođu novinare, mi se spremamo kao da je Nova godina. Oni sede u pidžamama. Pola njih leži po ovome, po garniture, u masku kosa. Ja se sećam, druže, dođe subota. Kad dođe svaki dan, dođe taj pretres po nedeljkom ovome, ja se spremam, vidi kao da dolazim sad ovde na premijeru. Tako da, sami učesnici mi se ne sviđaju. Projekat kao projekat je ostao isti, pošto je pravila, ideš ja. Jesam, pevala sam žurku, pevala sam sad za 1. januara sam pevala tamo. Osuđu su prljavi, nema ništa drugo da kažem. Jesi im bar rekla, ljudi, okupajte se. Ne, ne želim. Ja sam u svojim sezonama bila čistačica i ne padem na. A čekaj, šta kažeš za ovu veritbu i to ne možemo da ne prokomentarišemo? Pa vidi, znaš... Da to tebi iskreno? Kreću sad da mi napadaju Aleksini fanovi, pa kreću Carevi fanovi, pa kreću Anini fanovi, pa kao, vidim, ja nemam ništa protiv ako to se spostavite zaista ljubav. Moje iskustvo, gledanje realitija, učestvovanje u istom, niko živi opsto nije. Imamo 3 para koji imaju decu, hvala Bogu, živi zdravi su, sve je to super. Ali od 200.000 parova koje smo imali u 6 sezona, 3 para je opstalo. Nemojte da me osuđujete što ne verujem 100% da će nešto opstati. Zaista. To nije uvreda ni za Aleks, ni za Cara, ni za Peru, Žiku, Lazu, kogoda je u vezi unutra. To je prosto samo moj osjećaj, jer evo, živjela sam sa tim ljudima u toj kući 2 godine, poznajem ih sad već preko 3, tako da ono što ja poznajem i ono što je moj iskustvo izlaska iz realike, to je da niko živi opstao nije. Mislim, opstali su, ne želim sad da kažem, ali je možda dovedem nekakav problem, ali od prošle sezone pričam,
neko ko nije bio toliko zapažen i bitan, ali ono što ja znam da su opstali, jedino oni, i to nešto kao više tajno, znaš, kao ne viđamo se, a viđamo se. Tako da, sve od velikih kosmičkih ljubavi što je bilo, što smo komentarisali, borili se, svađali se, malte ne samo što se tukli, nismo, ništa toga nije opstalo. Tako da, znaš, kad me neko pita kako je moguće da ne veruješ, pa izvinimo, dokažite mi drugačije, evo, verovat ću, podržat ću 100%. Čestite ću ići na svadbu i caro je Alex Peoveću i za džabe. Za bakšiš, ali za džabe. E, reci mi, jesi stigla da popiješ kafu sa Stefanom? Nisam još uvek. Čuli smo se, čula sam se s Osmanom, sa Kristinom. Prosto negde želim da mu dam malo vremena da prevede sa svojom porodicom, da vidi šta i kako i šta će dalje. Dok on live na Instagramu, on se već odmorio. Pa dobro, to je više, ja mislim, možda malo upućeno onima koji mu nisu toliko podrške pružili dok je bio unutra. Ja mu nisam pružila podršku kao podršku, jer ne znam šta je istina i ne bih volila da pružim podršku nekom ako je nešto zaista uradio. Osudit ću ga prva, ali opet kažem, Stefan će zauvek ostati moj prijatelj. Mogu da ga osudim ja 100 puta i da kažem ako je kriv, ako se postavi sudski zvanično da je kriv, ja ću ga osuditi ako treba javno, ali će Stefan Kari zauvek ostati moj drug. Tako da, žao mi je te devojke, zaista mi je žao, to ne treba nikome da se desi na ovom svijetu. Ni njoj, ni jednom ženi, ni jednom muškarcu, ali opet kažem, možda malo iz pristrasnosti, a opet i sa neke strane, čak i da ga osudi država pre nego što ga osudimo mi. U svakom slučaju mislim da drži te lajvove malo više radi tih hejtera koji su mu zaista svašta napisali. Imala sam prilike da mi negde Osman, prilike pročita kako su to poruke, gde su ne bili njegova vajna podrška, veliki prijatelji i ostalo. Mislim da Stefanu možeš da ostaneš prijatelj, iako je napravio s, da izvineš, da ga osudiš, kažeš mu, slušaj, nije trebalo tako, sram te bilo, kako si to spravo da dozvoliš sebi, bla bla bla, ali možda mu ostaneš prijatelj. Tako da, to te niko ne može da osudi zbog toga. Tako da, na kraju, epilog priče je da je ostao da se vidimo i čujemo ovih dana, da se ispočemo na tenane. Ja prosto ne želim da se guram dok se, malo sa porodicom ne stabilize. Znaš da mi još zanimljaju, da su prošle pare od zadruge? Da su se potrošile? Neko potroši pare iz zadruge. Pa ne znam. $1,000,000, kako znam. Pa ne trošim. Mislim, trošim određeni deo, a većinski deo je vrlo dobro čuvan. Mama Cica čuva to. Ma čak i ona ne čuva se normalno, njore dan, pa mi minus 15.000 bili sutra. Šalim se, ne, ona je Jack. Znaš, si, ona ne bi ništa meni, sebi kupila. Ona bi kupila tebi, meni. Jao, si nešto je on divan, ne mogu kupimo neku zlatu narukvicu. Znaš, tako da, moramo češće da izvini, ja vas obojicu mnogo volim, ali stvarno ne ide. Tako da, Cica je Jack, Cica bi dala ono, dala bi, može. E, onda trka tebe da jurimo te pare da ljudi vrate, niđe nikom. Tako da, većinski deo sam ostavila za Bože zdravlje, jednu lepu vest koju ću uskoro da... To je neki lep stav. Pa, vi ćete pozvani. Da li si dobila pare od Oštja? Za... Sraživala si sudar i tako dalje. Da li je to lepo? Još uvek je to u procesu. Tako da ne bi trebalo još uvek o tome da pričam, tako su me savjetovali, još su me izgrdili, još sam pričala o tome pre nego što je bilo šta počelo. I onda sam ja kao rekla, ja tu uopšte nisam rekla, ovo ste izmisle! Znači, ali bilo je to u procesu. Vidi, to je stvarno sita para, mislim, ne bi ja o tome ni pričala. Jer nije mi zbog odštete, nije mi zbog toga, nego prosto ljudi su mi odneli pola auta i unajmu kafeć, tako da čisto zbog toga. Razumeš, da ću dati dobro tvore stvari, šta god da bude. Ja moram da pitam još samo za kraj, kad smo bili u teme nasilja i sve to, vrlo transparentno pričaš o tome, da li si ti možda nekada bila žrtva nasilja, nekog dečka? Eto, nismo te nikad pitali o tome, ali da li si to nekad desilo? Pa ne, iskreno da ti kažem ne. Čak ni nalik nešto na tome. Prvo, ne možeš ti nikad da znaš kakav će tvoj odabir momka da bude i kakav će onda se pokaže za 2-3-5 meseci, godinu ili 2 dana, ali generalno sam dosta pažljivo birala svoje momke, pa čak i kad sam negde preterivala, a znaju svi da prebrzo pričam, da ja ponekad znam da budem veštica, osica i da sama sebe bi onako, znaš, tad znam da se povučem. Tad znam da stanem i tad znam da se povučem, da se izvinim i da kažem, sad si stvarno pretrla, dovešćeš sebe stvarno u situaciju da neko ko uopšte nije nasilan, da te spuca, razumeš. Tako da, ali ne, zaista nikada u životu nisam bila, ni jedan momak, nikad čak nije ni ono zimno se prema meni, znaš. Da jeste, verovatno bi završio u bolnici, jer bi ja onda njega pretukla. Dakle, to se po meni i vidi. Šalim se, ali, ne šalim se. Ali u svakom slučaju,
ono što negde bih volila da bude poruka kad je ova tema u pitanju, zato da li završavamo intervju ili ne, prvi put kad digne ruku na vas, dići će drugi, peti, stoti. Što se mene tiče, ja znam da ima ljudi koji su u nezavidnim situacijama, koji nemaju gde da odu, koji imaju sopstvenu decu sa tim ljudima. Ne pričam samo o ženama, pričam i o muškarcima. Ovaj, to je za mene podjednako i psihičko i fizičko maltretiranje za mene podjednako. Ovaj, ako ništa drugo, sigurno kuća druže. Znači, ne treba deca ti gledaju kako te bilo ko to uče. Hvala. Hvala.